završetak kružnog toka, prva faza ovih dana se završava, dakle za asfaltiranje je već krenulo, dakle za narednih 3 do 4 dana. Sredstva je obezbedila Kancelarija za Kosovo i Metohiju, iznos je 6 miliona 430 hiljada dinara. Što se tiče druge faze, kad govorimo o fontani, predračunska vrednost fontane biće ovih dana i bit ćete informisani tačnu vrednost fontane koju će takođe sa sigurnošću imamo obećanje Kancelarije za Kosovo i Metohiju obezbediti sredstva. Narednih mesec dana možemo očekivati kompletan završetak kružnog toka, ali naravno nije to jedini projekat. Imamo mnogo značajne, velike i veoma bitne projekte poput stadiona koji će krenuti za par dana, zatim dva rezervoara za regionalni vodovod, odnosno za vodovod koji funkcioniše u našem gradu, ali tu su i projekti poput veze putne do Dudinog krša i sam most na Dudinom kršu koji će za narednih 25 do 30 dana krenuti sa gradnjom.